Dame i gospodo narodni poslanici, gospođo Mandić, pa očekivano je bilo kada je ovaj izveštaj poverenika posle 4 godine nerazmatranja izveštaja godišnjeg o radu poverenika stavljen na dnevni red da ćete vi ovde da se pojavite, vi ili niko. S obzirom na to da Srbija već od decembra meseca posle isteka mandata Rodoljubu Šabiću nema svog poverenika. Sad čujemo iz medija i podigla se velika prašina između ovog naprednjačkog i sa druge strane Đilasovog tabora o tome ko će da bude novi poverenik i već se iskristalisao taj predlog vladajuće koalicije, ali možda vi niste znali, poznat je stav Srpske radikalne stranke, gospodinu Šabiću, Srpska radikalna stranka smatra da Srbiji nije potreban poverenik. Onog trenutka kada je on osnovan kao, a trebao je da bude, nezavisni državni organ, sa nekom kancelarijom na 5. spratu kralja Milana u potkrovlju, bez računara, bez telefona, možda vam je pričao gospodin Šabić ili ste zajedno sa njim bili tad u to vreme, bilo je jasno da od ta posla nema ništa i da je to samo na papiru i da je tadašnja dosovska vlast, isto tako kao ova sada naprednjačka, htela da se dodvori svojim mentorima iz Evropske unije i da po njihovom nalogu napravi jedan institut koji će da liči na nešto što postoji u tim zemljama, odnosno što je obaveza Srbije u tom procesu priključenja Evropskoj uniji, protiv čega je Srpska radikalna stranka. Mi smo i tada iznosili, a verovatno ste, gospođo Mandić, pratili zasedanje Narodne skupštine u decembru prošle godine, kada je zakon o zaštiti podataka o ličnosti bio na dnevnom redu, da smo mi, srpski radikali, podneli preko 50 amandmana. I to su bili amandmani koji upravo, kao što vi kažete, su trebali da definišu određene oblasti, ne samo pojmovne prirode, već i suštinske, kako će to da se štite građani od zloupotrebe njihovih podataka. I to ne samo da nije urađeno, već smo došli u jednu apsurdnu situaciju, da će ovog vrelog leta 2019. godine, tačnije 21. avgusta, zakon otpočeti sa svojom primenom, a da mnoge stvari nisu raščišćene i da imamo ovakav izveštaj koji je u skupštinskoj proceduri koji obiluje mnogobrojnim zloupotrebama od strane državnih organa. Mi smo ovde narodni predstavnici, poslanici i mi sad moramo, ja ću početi tako, obraćamo se građanima koji možda apsolutno ne znaju ni šta je to o čemu mi pričamo i kakva su njihova prava po Ustavu, jer obično se takvi ljudi ne obraćaju, ja vama da kažem, verovatno imate iskustva sa ljudima koji hoće da zatraže to neko svoje pravo, a dođu, a ne znaju kako da trasiraju taj svoj put i onda ne znaju šta je to ta informacija. I kad bi se sad njima to ovako najjednostavnije objašnjavalo šta je to informacija od javnog značaja, prema zakonu, ovom drugom, o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, on mora da ispuni određene uslove, ta informacija, da bi ona bila od tog značaja. Ona može da bude jedina informacija s jedne strane kojom raspolaže organ javne vlasti, a može da bude informacija kojom raspolaže neko drugi, a da je u interesu građana. Jer građani i po Ustavu Republike Srbije imaju pravo da o svemu što je važno za funkcionisanje društva, njihovog života, njihove porodice, budu obavešteni. A ne samo ovaj zakon koji sam pomenula, već mnogi drugi zakoni koji su usvojeni u Skupštini u isto vreme ili možda posle ovog zakona o kome ste vi govorili, o kome ću ja najviše, upravo dovode do toga da građani nisu zaštićeni. Odmah posle usvajanja zakona o zaštiti podataka o ličnosti, usvojen je zakon o zdravstvenoj zaštiti Republike Srbije. Pratili ste to verovatno.
taj zakon apsolutno nije zaštitio građane u pogledu njihovih prava, kako to Ustav i ovaj zakon nalaže. Pre toga je, kolokvijalno rečeno, zakon o transplantaciji organa, on ima drugi onaj ceo puni naziv, medicinski usvojen u Skupštini, on takođe nije zaštitio građane od zloupotrebe od strane medicinskih ustanova i svih onih koji su, želeći da se takav zakon donese u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ušli u proces da sutra, danas mogu da manipulišu sa organima preminulog, iako on za to nije dao saglasnost i nije imao mogućnost, a onda da manipulišu sa članovima njegove porodice. Ovaj zakon nije zaštitio ni preminula lica, to ste takođe, ja mislim, i vi ranije isticali kao i gospodin Šabić. O tome smo veoma često govorili, čak je jednog dana celu ekspertizu oko izbornog procesa i zloupotrebe prilikom zakona koje je predlagao gospodin Ružić o elektronskoj upravi i jedinstvenom biračkom spisku davala i koleginica Radeta. Kako to može da se manipuliše na samom biračkom mestu tog dana kada su izbori, a da je, ne daj Bože, neko izgubio zbog toga što mu je prestao život to biračko pravo? Jednostavno mi dolazimo u situaciju da se kao ovako poslanici, ozbiljni ljudi pred građanima sad koji nas prate zapitamo, a zašto onda svi ovi zakoni kada je sve to farsa? Kad mi imamo situaciju da i dan danas mnoge ustanove, pojedinci, kompanije zloupotrebom obrade naših podataka svih građana Srbije rade i funkcionišu nesmetano, a da oni za to nisu kažnjeni. S druge strane, imamo i tu apsurdnu situaciju da je povereniku dato pravo da on reaguje po pritužbama građana i da traži najstrožije sankcije za institucije, za organe državne vlasti, za kompanije, a da se oni ogluše o to, je li tako? Pa čak i krivičnu odgovornost, je li neko krivično odgovarao što je zloupotrebio nečije podatke? Naravno da nije. I sad dolazimo do onoga što je suština. Kako to da se uradi, a da funkcioniše? To nikako ne može ovim preporukama Narodne skupštine. Ako ste, vidim da ste bili na odboru, nije se ovde javio ni predsednik odbora, ni ovlašćeni predstavnik, ovo je sve farsa. Ovo što piše u ovim zaključcima, u pet tačaka, gospođo Mandić, pa to je posao valjda redovni koji treba da radi Narodna skupština, a ne da se na ovako smešan način obavezuje. Jer Narodna skupština kaže, poziva vladu, evo tačku 2 da vam pročitam, da ne gubim vreme toliko na to, da u narednom periodu preduzme potrebne aktivnosti kako bi se omogućila efikasna primena načela koju propisuje zakon o zaštiti podataka o ličnosti, te da se donošenjem podzakonskih propisa obezbedi potpuno ostvarivanje prava građana na zaštitu podataka o ličnosti u skladu sa važećim propisima i međunarodnim standardima. Pa zar je potrebno da Narodna skupština kao najviši zakonodavni organ, čiji jedan od glavnih stubova, pošto ima 4 svoja glavna stuba funkcionisanja, treba da bude kontrolna funkcija nad vladom, sad treba da nagovara, da tera vladu, da je piše ovakva pisma, da vlada i državni organi rade svoj posao. Znači da je u startu sve to pogrešno postavljeno i da od toga neće biti ništa. I pet poverenika da postoji, a mi smatramo da ne treba da postoji ni jedan, već postoje prekršajni sudovi, viši sudovi, upravni sudovi koji treba da rešavaju ove sporove, jer paradoksalna je situacija u kojoj ste se i vi nalazili, verovatno u mnogim slučajevima, da vi podnesete prijavu protiv nekog tog državnog organa, institucije, a da sa druge strane teče postupak pred višim sudom, jel tako? Jel može da bude odluka suda drugačija nego što je vaš zaključak? Naravno da može. I šta će onda tu da se poštuje? Znači, ako polazimo od toga da sve grane vlasti u Srbiji rade svoj posao kako treba, Narodna skupština, Vlada Republike Srbije i sudska grana kao nezavisna grana društva, onda ajte da nateramo sudove
da rade svoj posao i to je pravi, u stvari, primer za njih. Mi ćemo ovde danas pokušati da ukažemo građanima Srbije na sve opasnosti koje njih vrebaju. Mnogi znaju, mnogi ne znaju, ali da vam kažem nešto, mnogi tek saznaju kada dožive neku katastrofu, naročito ovim visokotehnološkim, kako ih nazivaju, procesima, internet prevarama, zloupotrebama podataka od strane banaka, a naročito od ovih najvećih zelenaša i najvećeg zla koje je zahvatilo Srbiju, a to su javni izvršitelji. Javni izvršitelji, gospođo Mandić, potpuno neovlašćeno, iako su oni ustanovljeni zakonom, mi sad prikupljamo širom cele Srbije, evo i vas pozivam i vašeg saradnika da potpišete peticiju, da se stavi van snage taj zakon i da se oni ukinu. Oni su potpuno bespravno prikupljali, dakle, podatke, zato što im je zakon dao tu ulogu, obrađivali apsolutno sve podatke jednog pojedinca koji je neki dužnik, čak i članova njegovih porodica, pa kad vam dođu i zakucaju na vrata, oni znaju i koga imate u kući, i ko je zaposlen, i ko nije zaposlen, i ko prima koliku penziju, i građani tek onda, kad, a naročito penzioneri, pa i oni sa minimalnim primanjima, kad dođu u situaciju da nemaju šta da prime, da im je taj zlotvor, ne znam kako da drugačije da ga nazovem, od sudskog izvršitelja, uzeo sve, jer je državni organ, dakle, neko je njemu dao te podatke, ni on sam mogao da sazna čiji je tekući račun taj i taj, koji mu je matični broj, gde on prima platu, dakle, taj građanin je nezaštićen, ostao je bez ičega i kome on da se žali? Da se žali kad mu dođu da ga isteraju iz kuće, iz stana, sa nekim nenormalnim dugom za neki dug koji je bio, eto, evidentan, ali koji je trebao da se u redovnom sudskom postupku plati. I taj trend, kako bi ga oni nazvali, ovi što to primenjuju, je toliko uzeo maha da jednostavno ljudi ne znaju kome više da se obrate ni šta da urade. Mi imamo slučajeve da su odbornici, evo naši odbornici, širom gradova Srbije, pa i poslanici, postavljali pitanja raznim institucijama, organima državne vlasti, na to nikad nisu dobili nikakve odgovore. Kako onda vi da očekujete da će vama to da daju? Mi kao poslanici u Skupštini svakog utorka i četvrtka na početku zasedanja imamo pravo da tražimo i informacije, obaveštenja, pojašnjenja po poslovniku Narodne skupštine od organa državne vlasti, ministarstava i svih onih drugih što nam je potrebno da obavestimo građane, da im damo tu javnu informaciju, jer to je naša obaveza, i da raskrinkamo neku malverzaciju, da zaštitimo pravo građana. Da li vi mislite da smo mi dobili neku normalnu informaciju i nešto što liči na to da smo mi postavili to pitanje? Pre nekoliko dana smo pročitali, ja mislim da je ukupan broj odgovora od postavljenih pitanja preko 150 poslanika Srpske radikalne stranke, oko 30 pitanja ili 40 da su nam odgovorili. A mi smo pitali, gospođo Mandić, između ostalog, kakav je ugovor potpisao neko iz vlasti, iako je to, kažu, prethodna vlast sa Fijatom. Je li vas to možda zagolicalo? Jeste, i vi ste o tome govorili na vašim konferencijama za novinare. Jer to tišti svakog zaposlenog tamo. Da će on sutra ili 21. avgusta, obično, pardon, u avgustu idu na te godišnje odmore italijanske kompanije da dobije otkaz, jer on ne zna šta piše u ugovoru i u aneksu ugovora. Pa koliko je država platila za svako radno mesto, mi smo došli, srpski radikali, do tih podataka da je to 11.000 evra, 10.000 za subvenciju i 1.000 evra za obuku, pa da oni ne plaćaju poreze i doprinose za svoje zaposlene u budžet Republike Srbije, da su povlašćeni u mnogim pogledima i da su oni koštali državu Srbiju preko 1.200.000.000 evra. I ko sad nama da da tu informaciju? Niko. Niti došao je ministar pre neki dan, Siniša Mali, kaže, ja nisam bio ministar u to vreme, znate, ja nemam te podatke. A to su podaci koje se tiču direktno budžeta Republike Srbije.
Postavljali smo još mnoga druga goruća pitanja za građane Srbije iz raznih oblasti, kompanija, zloupotreba, šta je bilo, evo vi ste to jednim delom ovde na jednoj stranici obuhvatili, 24 sporne privatizacije, zašto to nije završeno? Jednostavno, nikada nismo dobili odgovor. Kad mi kao nosioci suvereniteta naroda koji je preneo na nas izborima, predstavnici građana, nismo bili u stanju da dobijemo te podatke, pa kako onda mislite da ćete u svemu što predstavlja zaista grubu zloupotrebu i ovakvih zakona kao što jesu, kao što je ovaj na snazi, vi da dobijete te podatke? Način na koji se vrši obrada podataka građana je takođe. A da, ovo mi je, zaista to ne stoji u vašem izveštaju, ali to mi srpski radikali znamo i pričali smo kada je donošen zakon. Znate, mi imamo sa druge strane zakon o inspekcijskom nadzoru. I mi srpski radikali ne da ga ne sporimo, nego smatramo da on baš treba da se primenjuje, a ne da svaki ministar dođe sa nekim zakonom i da izmišlja neku toplu vodu. Ako već imamo inspekcijski nadzor koji je pod patronatom Vlade Republike Srbije kao najvišeg organa izvršne vlasti, onda neka inspekcijski nadzor radi svoj posao. Ovako, jer u tu svrhu čak Vlada Republike Srbije za inspekcijski nadzor za određene oblasti može da obrazuje i komisiju. Ovako vi dolazite u koliziju, vi kao poverenik, odnosno vaš organ, donesete jedan zaključak i reagujete na jedan način, a Vlada Republike Srbije pošalje tu inspekciju tamo gde je nelegalna gradnja, tamo gde se dobijaju poslovi mimo tendera i onda oni kažu ne, mi imamo, niste vi u pravu, mi imamo ovakav zaključak, a vi to što ste napisali to je nešto drugačije. Pa imamo situaciju da se na najgori mogući način ne poštuje princip javne nabavke i slobodne tržišne konkurencije. Evo, to vam je najsvežiji primer u slučaju izgradnje ovog autoputa Preljina-Pojate, gde je ministar u Vladi Republike Srbije mimo svih zakona potpisala sa američkim ambasadorom Kajlom Scottom memorandum da će američka kompanija Bechtel da izgrađuje tu deonicu autoputa, a zna se da su nekoliko godina pre toga, evo i tu je živ i zdrav Milutin Mrkonjić, taj isti posao nudili Kinezi, odnosno kineska kompanija China Road and Bridges za 300 miliona evra manje. I gde je tu neka pravda? Kako će tu da se zaštite građani? Na tom primjeru smo govorili, neće biti njihove zaštite. Prvo, njih niko nije ni za što tu pitao ni konsultovao. Drugo, ni dan danas se ne zna koja je tačno trasa tog autoputa. I kako će u tom plavnom području gde je ljudima pre toga reka odnela njihova imanja da se izvrši neophodna eksproprijacija zemljišta. Koliko će to da im se plati? Ko će pre toga da nadoknadi njihovu štetu? Ništa nismo dobili kao odgovor. Jednostavno, bahata ministar Mihajlović se smeje. Njoj je dobro, ona je dogovorila sebi neku proviziju u kafani ili u hajatu na svojoj slavi koju organizuje u hotelu sa Kajlom Scottom, a narod će da trpi i da ćuti i doći će taj neki novi poverenik koji je predlog trenutno vladajuće većine i on ništa neće moći da uradi. Kako će poverenik da taj budući, koji će očigledno da postoji, jer mi sad nemamo dovoljno poslanika i kada budemo u mogućnosti da vladamo, da promenimo sve te zakone koji su na štetu građana i te novotarije koje ne vode ničemu, kako će on da zaštiti individualna prava svakog pojedinca? Nikako. Zloupotrebe su moguće u zdravstvenom sistemu također Republike Srbije. Rekla sam na najdrastičnijim primarima kod ove eventualne transplantacije organa i kako da se zaštite građani koji ne mogu da dobiju valjane informacije, a sa druge strane njihov matični broj, njihove lične podatke, uvidom u ličnu kartu, presretanjem, legitimisanjem od strane komunalnog policajca. Znate za to da je usvojen pre neki dan taj zakon? Komunalni sada milicioner
može da zaustavi taksi vozilo, da traži sve njegove podatke i onu legitimaciju i u kojem odruženju vozi, njegov matični broj, vozačku dozvolu. Pa to sme da radi neko, a da to nije policija? Naravno da ne sme. Kome građani da se žale? Nemaju kome da se žale. Imate situaciju da obrađuju podatke banke kod koje ljudi dolaze da otvaraju tekuće račune i da primaju platu na tekući račun, jer naročito oni, ja uglavnom sedite kod privatnih svike, obaveza da primaju putem tekućeg računa. Evo završavam, gospodine Milićeviću. Oni ne samo da ne brišu te podatke, nego trajno ostaju kod njih. Pa kad vas neko od njih pozove zbog nekog duga, on zna i posle 10 godina, kao i ovi mobilni operateri, koji je vaš matični broj i u kojoj banci primate platu i koje stanje na vašem tekućem računu. Tako da, gospođo Mandić, mi smatramo da najpre ovaj zakon koji ste i vi pomenuli, mi smo podneli tada preko 50 amandmana, evo i završit ću sa time, naročito zbog toga što se zakon mešao i odnose države i crkve, što je apsolutno neprihvatljivo, što je obavezao Srpsku pravoslavnu crkvu i druge tradicionalne zajednice da moraju da vode evidenciju na način kako je to zakonodavac predvideo. Smatramo da je i ovaj zaključak neprihvatljiv za Srpsku radikalnu stranku i da svi ovi zakoni treba da se stave van snage ili da se donesu novi kako bi se građanima zaštitila njihova prava po Ustavu Republike Srbije. Hvala. Zahvaljujem.